Ključevi dobra i zla. Istorijski triler u kom se prepliću tri priče iz tri veka. Sudbine junaka će se spojiti u vremenu i prostoru kada se otvori škrinja sa tajnom. Autor maestralno prepliće vremena ukazujući na relativnost svakog trajanja, pa i onog koje se meri životima. U knjizi sa dva, ali i znatno više ključeva, smenjuju se dramatične slike večite borbe koja i dalje traje.